Pouco vai ser aquilo andança. Gosto na ser ou da puxa na zâmbio na cruz. Se ovde potrudimo, da to kaže teško vama, bogatima, da će to siromašiti, teško vama koji ste siti sada će to ugladniti. Znači, teško vama koji se smejete, gdje ćete zaplakati. Ne misli se tu na zdrav smeh i na zdravu hranu, mislim. Nego se misli da oni koji život provedu u uživanju, trudeći se da uživaju i da što veće bogatstvo steknu, znači zaplakat će kad vide zašto su potrošili svoj život. Jer, kako kaže car David, kako ide bogatstvo, ne primete ga k srcu. Koliko imamo primjera sad bogatih ljudi koji nemaju vremena ni na godišnji odmor doma. Znači, to je jedno robovanje, totalno robovanje strasti i srebrljivnja. Provede se ceo život u nekom trčanju za parama, trčanju za sticanjem, a nema vremena na potrošenje, pa kome će to ostati? Obično kao što su komunisti posle njihova deca rastočeni na drogu i na kocku, na gluposti, koji su prodavali vikendice u kojoj je uloženo po 200-300 hiljada maraka za 2-3 hiljade kockarskih dugova. Znači, nije vredno živjeti radi toga. Ne živo mi radi toga da bi lepo jeli, lepo spavali, lepo se razmnožavali i sticali bogatstvo. Ovako sa ove prve tri osobine to rade i kuće, i mace, i svinje i ostali živuci, ostale živo stvorenje. Međutim, Gospod nas je stvorio za nešto drugo, na trud nas je stvorio. Znači, ako nam je i dao bogatstvo, nije to naše bogatstvo, to je njegovo bogatstvo, a nam je dao da upravljamo njime. A kako ćemo upravljati, ako mislimo samo na sebe, ako se time gordimo i izdvajamo, sami sebe preuznosimo od drugih ljudi, onda je to sve potpuno besmisleno. Znači, onda je to uludo i bit ćemo suđeni. Što nam se više da, kako kaže Gospod u Evanđelju, više ćemo biti osuđeni. Što više znamo, više ćemo biti osuđeni. Znači, zato nas je Gospod ovde na zemlju stavio da se trudimo, celoga života da se trudimo. Kako kaže stara Spajsija, čim mi pomislimo da nešto da smo u redu, da smo mi kako treba, znači to je najveća prelest. Najveća prelest je da nemamo prelesti i da smatramo da smo sad nešto ojačali, da smo mi sebe nekakvim autogenim treningom, našim molitvama, već ojačali tako da smo sad mi kao nekakvi pobednici, tako da. A đavo ne spava, ne jede, stariji od nas hiljade godine. I samo smišlja prevare, znači čeka nas na svakom ćošku, u svakom trenutku. Čim smo malo rasejani, malo nismo pažljivi, malo ne stražimo nad svojim mislima, mi smo već upali u neku zamku. Makar bila misao, ali đavo uopšte nije bitno u šta ćemo mi da upadnemo. Njemu je važno samo da upadamo, da stalno upadamo i da budemo njegove dobre muštere. E zato nas Gospod, što kaže, opominje, da se ne vezujemo ni za šta to zemaljsko, niti da to postane najvažnije u našem životu. Najvažnije u našem životu, a to je bude naše spasenje. A cilj našeg života je zadobijenje blagodati Duha Sveta. A blagodat Duha Sveta da se najlakše zadobija na molitvi, na liturgiji, znači svetim tajnom. I kad činimo dobra dela, Hrista radi. Znači u drugom delu tog evanđelja Gospod kaže ljubite neprijatelje svoje. Budite dobri prema onima koji vas kunu.
Inače, Gospod je tu već dao je lek protiv vražnjina, a mi ga ne primenjamo zato što smo neposlušni i zato što smo neznalice. Prvo što ne čitamo dovoljno Evanđelja, drugo što ga ne primenjujemo. Jer zaista, ako osuđujemo one koje nam čine vražnjine, njihove vražnjine i dalje deluju. Ako oprostimo, ako ih gledamo kao bolesnike, onda ima šanse da se izostara ako živimo hrišćanskim životom. A da god ima slučaje da čovjek umre, a da se vražnjina deluje i posle 20 godina njegove smrti. Zašto? Zato što ga osuđujemo. Osuđujemo toga koja je načinio zlo. Gospod je rekao, ko ne ljubi neprijatelja, neće ući u carstvo nebesko. I onda još Gospod kaže, znači, ko ti traži, podaj mu. A ko ti je uzeo, ne traži nazad. Znači, ako smo dali, Hristu smo dali, pa zašto od Hrista da tražimo da nam vrati dug? Ako ne tražimo, Gospod će nam vratiti. I te kako, još ako nam taj čovjek ne vrati, to što je uzeo, Gospod će nam vratiti. I vratit će nam onom valutom koja nema devalvaciju. Vratit će nam malo veći duha sve. Mi smo takvi, znači, mi dugujemo po gresima milijone, milijone evra, ali ćemo mi da se navitimo na nekoga koja nas je sitno uredio i nećemo mu oprostiti. Evo onda su i naši milijoni neoprošteni. U drugom evanđelju Gospod kaže, ko ne ulazi na vrata, lopov je i razbojnik. Znači, ko ne poštuje zakon Boži, u najmanjem obliku, jednu crticu, što kaže, kako kaže Gospod Bijavanče, ko jednu crticu, jedan zarez izmeni, nazvaće se najmanjim u carstvu nebeskom. A sveti Teofilak Blaženi kaže, neće taj ni videti carstvo nebeskom. Znači, moramo da budemo pažljivi, veoma pažljivi. Kako su katolici postali katolici? Izmenili su samo jednu reč. Jednu reč u simbolu vere. To se nazvao problem Filioque. Znači, oni su dodali da Duh Sveti izlazi i od oca i od sina. Učinilo bi se tako po evanđeljima kako su oni to bez mnogo rasuđivanja tumačili, da to tako može. Jednu reč su promenili. Od toga događaja su, nisu odmah postali jeretici, ali kad su se kompletno odvojili, znači, postali su jeretici. Iz te jeretičke crkve razvilo se više hiljada drugih jeretičkih crkava, koje su mnogo gore i od te katoličke crkve. Znači, šta znači odstupiti od jedne reči? A zato su sveti oci i tražili da poštujemo to, da naučimo odluke svetih sabora, svetih otaca, jer šta je pravoslavlje? Pravoslavlje znači se zasniva na svetome pismu, na svetom predanju i na odlukama svetih otaca. Znači, ko ne poštuje bilo šta od toga, ne može se nazvati pravoslavlje. Ko bilo šta uzme sada menje od toga, on pravi onda veliku grešku. Lopovi i razbojnici, kaže Gospod. Znači, ko ne ulazi na vratu. Moramo da poštemo ono što su nam sveti oci ostavili. Moramo i tekako da se trudimo da se to ispoštuje. Zato je bilo toliko otrvenja i toliko oko svake jeresi se digla bura i to su sveti oci onda dok nisu sedi i zasali i prizvali duha svetoga i onda je duhom svetoga doneli odluke. Kako se donela odluka na četvrtom tom saboru, znači, da li su pravilno mišljenje, pravilno učenje stavili na mošti Svete Jefimije, a stavili su i jeretičko i zaključali su kivu i otišli i molili se. I onda su našli ovo pravoslavno učenje ostalo na grudima, a jeretičko su našli na nogama.
ovdje pokazao sam. Silom svojom. Znači šta valja, a šta ne valja. Mi se danas ponašamo kao da Boga nema i tako i razmišljamo. Pa to su sveti oci, nisu bili dobro obavešteni, pa su oni tamo se izvupecali na tim saborima, pa sad mi, pošto smo učeni, pošto mnogo znamo, mi ćemo bolje od njih to da sad rešimo i da damo nekakva rešenja nova, zanimljiva. Tako da. Ne možemo to tako da radimo. Kao što se sveti Jovan pali. Kako se pali sveti Jovan svake velike subote? Koga pali? Ovi su se jadni potrudili na zapadu iz pet knjižina da pokažu da je to neka naša mađioničarska veština. Nije mađioničarska veština. Mi nemamo potrebe za mađioničarskim veštinama. Mi imamo silu Božju u našoj veri. Znači, i ona se projavljuje. Projavljuje se baš i kroz tu veliku subotu i kroz mirotočive ikone. I projavljuju se kroz čudesa, kroz isceljenje. U nemoći se, kaže, projavljuje sila Božja. Znači, kada ostavimo potpuno nemoći, ne možemo ničim da rešimo nešto. E onda, znači, ako smo mi gospodnji, ako se u njega uzdamo, iskreno nadamo, Gospod će nam silu svoju projaviti i pokazati. Ali da bismo bili njegovi, treba da poštimo i tu crticu i taj zavez. I svaku reč i sve te gledaju. I da se ugledamo na pastire dobre, kao što je današnji naš sveti Petar Crtinski, kao što je apostol Luka, kao na slavima. Čak je bio i evanđelista i prvi ko napisao. I na mnoge, na sve naše svetitelje, znači oni se nisu gledali kako da menjaju toplu vodu iz lišine, nego su slušali i izvršavali, znači ono što su naučili, ono što je Gospod predao apostolima, što su apostoli predali nama, preko svetog evanđelja, znači to je to što se poštuje 2000 godine i tako smo opstali. Ako mi to počnemo da muljamo i da menjamo, ništa od nas neće ostati. Ostaće opet jedna šaka koja se zove malo stado. Znači koja će biti verna i Gospodu i učenju Gospodinu. I to će biti crkva Gospodina. A sve ostalo će propasti. Ako mi ne poštujemo toliko spasenje koje nam je Gospod dao, ako ne marimo za to, mi marimo za ta neka zemaljska bogatstva i gluposti, pa to je koliko deca koja se predaju igricama na kompjuteru i ceo život postoje zarobljenici igrica. I ništa drugo ne vidimo. Kakav je to onda život? Život je lep, život je radostan, pun radosti ako smo sa Gospodom i ako ga poštujemo